Vrelo je danas, 35 stepeni, 34 u hladu. Ovo će zapravo da bude test mog novog strelišta, odnosno tamo sam navukao neku zemlju i produžio sam malo odavde, s ove pozicije nije više 150 i nešto, nego oko 160 i nešto. I navukao sam neku zemlju skroz, znači dole. Vidjet ćemo da će se to vidjeti odavde. Nadam se da ću bolje vidjeti kada ne pogađam gde udaraju slagovi. I sad ćemo, znači, na tih 160 plus metara da probamo dževeline. Na njih nisam probao nikad na više od 100, čini mi se. Otežavajuća okolnost je to što ima vetra. Evo vidite i ovdje kako se drma. Eno, pogledajte tamo. Tu je negdje, ja mislim, 2 do 3 metra u sekundi. Ali sad, šta je tu je? Sad ću, znači, da namestim side shot, pa se vidimo uskoro. Evo, montirali smo side shot. I sad ja moram samo da kažem da puška, znači, nije naravno upucana sa ovom municijom. Upucana je sa H&N slagovima od 23 grejna. Težina ovih slagova je ista, ali sigurno neće tačka pogotka, odnosno point of impact, sigurno neće biti isti, jer je potpuno drugačiji oblik ovih slagova. Pa ćemo sada vidimo kako će to da izgleda. Znači, eno, ispred one gomile zemlje je gong. Pa da vidimo. Ovo je 110 klikova. To bi trebalo po streloku da bude dovoljno. Miraž je strašan. Znači, tamo na suncu je verovatno blizu 40 i baš mnogo treperi vazduh. To su baš otežavajući uslovi, ali sad šta da se radi. Da probamo. Nemam pojma, znači, gde će da idu, samo se nadam da će uspeti da vidim gde udare. Proverimo još jednom ovdje fokus, možda da malo povećamo. Ajde da ne preterujemo. Ajde da vidimo, nadam se da se vidi sve kako treba, pa da probamo prvi. Uf. Prvo pa muško i kao što ste vidjeli, ode gong. Idemo da ga namestimo. Mogu vam reći da je vrelo, baš vrelo, golovada sam. Nisko i desno je bio pogodak. Toliki je miraž da ja uopšte, ovdje se jedva vidi. Nisam ga vidio. Sad još više nosi vetar. Ne znam šta se dešava.
Ja sad moram da probam hajnu. Trenutak, samo sačekajte. Znači, vi to ne vidite, ali vetar je vrlo, vrlo, vrlo nekonstantan. Znači, kolega Saš je juče imao slično iskustvo na gađanju. Levo, desno, levo, desno. Moguće je da je to uzrok ovolikom šaranju dole po meti. Sad ćemo da vidimo sa H&N slagovima. Aj, probat ćemo isto. I sve isto, kao malo pre, kako je to bilo ovako otprilike. Visina dobra. Znači, visina je otprilike dobra. Vetar. Kantovanje. Ajmo ovako. To je to. Za dlaku. A sada da probamo da ga vratimo na 100. Na 100. Visoko. To bi trebalo da bude na 4. 4, 4,5. Malo ima vetra. To je to. A još jedan. Da li imamo još jedan? Imamo. Ha, ništa, to je to. Videli ste. Što se ovoga na 160 tiče. Pravio je vetar probleme. Ovo je, mislim, gong od 11-12 cm. Treba to znatno uže da bude. Promenljiv je vetar, ali ajde, okej, nije ni tako lošo. A što se dževelina tiče, što je bio osnovni moj motiv da ih isprobam, tu stvarno ne znam šta se dešavalo. Tu ćemo morati da čekamo jedan miran dan, pa da probamo opet na 150, 160 ponovo. Pozdrav!